Svet je u tebi ili Pirot je svet su mogući nazivi murala koji radi Bojana Ilić, dizajnerka i muralista. Ovo je njen poklon gradu i svima koji u njemu žive. Na zidu zatvorenog bazena danas je svojim pokretima Ilićeva oslikala šare pirotskog ćilima. Posle 15 godina iz Čikaga vraća se u rodni grad. Bojanini murali prostiru se od San Diego do Majamija, a ovo je prvi njen mural koji radi u Srbiji. Prvi mural u Srbiji u Pirotu je zato što sam ovde rasla, zato što nekako valjda je normalno da prvo vratiš nekom svom, pa onda da ideš dalje. I sve vreme dok sam bila u Čikagu i dok sam se spremala da dođem, nisam bila ovde 15 godina, a sve vreme mi je to bio cilj, kao daj da, ovo, da prvo u Pirotu naslikam mural, drugo da počnemo nešto što može da dovede svetske slikare. Bojana ima brojne prijatelje u Pirotu. Ljudi su ostali ovde i oni su, znaš, tu sad na nekim pozicijama koje su super i ja sam jako ponosna na njih, oni su ponosni na mene. A kad ti odeš negde sa strane i onda nemaš nikog svog, ti tek onda kad uzmeš telefon i ovako kažeš, daj da zovem Anu Filipović ili Colića ili Đošića ili ajde da zovemo bilo koga, razumeš, jer ti ljudi mogu, to mi kao, to je to, to mi treba, ništa drugo. Lokalna samouprava Pirota uvek podržava dobre ideje, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ovakvu saradnju sa njom i sa ostalim umetnicima zaista nastavimo, da to dobije drugačiju dimenziju, da Pirot postane i grad murala, pored toga što je grad sporta, grad umetnosti, zaista da budemo i grad murala onih koji šalju neke poruke. Evo za početak šaljemo jednu od najpozitivnijih poruka kada odlučimo da li će da bude svet u tebi ili Pirot je svet, i jedno i drugo je odlično. Mnogi ljudi koji imaju, kako da kažem, raskorak u životu između mesta u kome su se rodili i mesta gde sada žive, Pirot se ne zaboravlja tako lako, Bojana to time dokazuje i mnogo mi je drago što će da ostavi svoj trag ovde. Pirot će u narednom periodu biti bogatiji za nekoliko murala, čime se inspirišu mladi ljudi i daje im se šansa da budu kreativni. Važno je da Pirot živi i u srcima onih koji nisu fizički prisutni, a ovim muralom Bojana će svakog dana biti u Pirotu, gde god da je životni put odnese.